Sad predstavljamo projekat Vreme brutalnih dobronamernika. Sa nama je pesnik Milan Popović i Branko Radaković, multimedijalni umetnik. Dobar dan, dobrodošli kod nas. Dobar dan, poštovanje. Najpre da kažemo našim gledaocima šta je u stvari projekat Vreme brutalnih dobronamernika, na kojem je sarađivalo mnogo umetnika iz cele Srbije. Pa Vreme brutalnih dobronamernika je pre svega knjiga pesama, moja knjiga pesama. To je drugi deo trilogije Bolji od svog života. Prvi deo je knjiga Molitva tetoviranog srca. Drugi deo je Vreme brutalnih dobronamirnika i treći deo trilogije je knjiga Oka da ne ispustim dah. Kada sam ja napisao treću knjigu Oka da ne ispustim dah, želeo sam da uz nju ide jedan CD singl kao jedno multimedijalno izdanje. Pozvao sam par muzičkih sastava i u roku od mesec dana se javilo nekoliko grupa koje je uradilo numere. Ja sam bio u jednom kreativnom problemu, ali s hlatkom, koji bend odabrati za taj single. Odlučio sam se da to bude beogradska rock'n'roll, hard rock i gothic rock sa grupa Abonos sa pesmom Urlik i iz ideje o tom CD singlu za pesmu, za knjigu Oka da ne ispustim dah, rodila se ideja za ovu kompilaciju Vreme brutalnih dobronamernika na kojoj se nalazi 17 pesama i 18 muzičara i muzičkih sastava iz Srbije i Republike Srpske. Ko je sve sarađivao sa vama? Hajde da pomenemo barem neke od njih. Uopšte nije problem. Slađana Milošević, Alogija, Instant Karma, Art Dealer, Abonos, Serafim, Backbone, Iskaz, Atlantida, Broken Strings i mnogi drugi. Kakve su bile reakcije bendova kada ste ih pozvali da sarađuju sa vama? Kako je izgledalo to pisanje muzike za vaše pesme? Da vam kažem, ja kada sam pisao prve tri knjige, uopšte nisam ni sanjao da će se one nekada pevati. Znači, nisam smisleno pisao da bi se one pevale. I moje pesme nisu rimovane, nisu pisane u rimi, već u otvorenom stihu. Rock'n'roll je očigledno i heavy metal jedna eksperimentalna umetnost, tako da su muzičari super osmislili muziku. Ja sam jako zadovoljan kako to zvuči na moje tekstove. I ono što je još jedno pitanje, samo... Pitala sam vas kako je uopšte tekao taj proces pisanja muzike za vašu pesmu. Ja od 94. godine, evo bit će sljedeće godine tačno 20 godina koliko pišem u medijima o domaćoj i stranoj rock'n'roll muzici, sam u stalnom kontaktu, svakodnevnom kontaktu sa rock'n'roll sastavima, posebno sa XU teritorije, i nije mi bilo teško da dođem do samih bendova. Ali to nije dovoljno, znate. Ja sam svima poslao poštom svoje knjige, srećan sam što me niko nije odbio od onih kojima sam poslao knjige. Svi su prihvatili saradnju, odebrali pesme po njihovom odabiru, komponovali muziku i aranžman, snimili u studijima i CD je posle tri godine truda i angažovanja i što se tiče muzičara, 70 ukupno muzičara i kompozitora, i što se tiče mog truda da pronađem donatore i sponzore, jer to nije nimalo financijski lak i jednostavan poduhvat, s obzirom da se CD ne prodaje, već poklanja, jer poezija je nešto što nema cenu, a i to je jedna moja velika ljubav i veliki hobi i ventil ili već kako god da se izrazim, i ne želim, nikad je nisam ni pisao da zaradim novac od nje, već samo da uživam u njoj. Tako da, eto, to je, bendovi su pročitali knjige, izabrali pesme i nastale su kompozicije. E sad, ono što je zanimljivo, ovaj projekat će na neki način imati i svoj nastavak, a u tom delu sarađivat ćete sa Brankom. Jeste, između ostalog i sa Brankom. Koja će biti vaša uloga, Branko? Pa ja ću odrecitovati Milanovu pesmu U buduće ne pričaj o budućnosti. I muziku će raditi Vladimir iz grupe Alogija, sve klavijature. Tako, to je sve nekako spontano došlo. Ja sam se malo izopštio iz te priče sa rock muzikom. Počeo sam se bavim nekim drugim stvarima, ali u tako svakodnevnim razgovorima sa Milanom, on mi je predložio da, eto, da se malo vratim u tu priču, i tako što ću, eto, da izrecitujem tu jednu njegovu, neku njegovih pesama. Ja sam pronašao
meni je legla ta, ta njegova pesma, jer nije mi on rekao, ajde sad tu pesmu neku, nego sam, eto, kažem, spontano došao do te ideje i neko, i on se oduševio kad se ja to pročitao i, jer ja sam i ranije, kad sam se bavio muzikom, pošto smatram da ne znam da pevam, recitovao neke pesme i to je onako, eto, solidno zvučalo. Neću da se hvalim, ali eto, kažem, solidno je zvučalo, a pošto se bavim filmom i glumim u tim nekim svojim filmovima, eto, neki kažu da mi ide dobro ta dikcija i uopšte to je ta priča sa rečima, dobro, bratom. Možda se sad to ne vidi, ali... Dobro, hoću da vas pitam kada ćemo mi to imati prilike da vidimo, odnosno šira javnost. Tada bi trebalo da počne realizacija projekta, tako? Ne, realizacija je već krenula, što je snimanje pesama. Trebalo bi negde se na leto sledeće godine da se pojavi novi CD. E pa lepo. Da se vratimo samo još kratko na ovu priču o projektu Vreme brutalnih dobronamernika. Koji je u stvari bio vaš glavni cilj kada ste pokretali celu tu priču? Oplemenjivanje ljudi i ljudskih duša. Šta mislite, da li ste uspeli u tome? Imate li neke povratne reakcije od ljudi sa kojima ste sarađivali i koji su čuli ono što ste uradili? Kako da ne. I čitaoci, obični, kako da kažem, normalni ljudi i slušalci i kritički kod i muzički kritički kod i književni kritički kod je pohvalno okarakterisao taj muzički CD kao i knjige, celu trilogiju, tako da sam ja jako zadovoljan, zaista sam jako zadovoljan. Da pomenemo još i da pišete za novi magazin, koliko je po vašem mišljenju on uticajan na Exiu prostorima? On je regionalni, on je baš regionalni magazin, prodaje se na kioscima širom, u svim državama bivše Velike Jugoslavije i ja tu pišem CD kritiku, u dnevnim novinama Blitz pišem književnu kritiku, underground književnu kritiku, knjiga poezije domaćih autora. Pišem za crnogorske dnevne novine, dnevne novine Dan i pisao sam za bosanske dnevne novine Fokus, isto muzičke CD recenzije. Uglavnom pišem u rubrici o kulturi, jer to je polje mog delovanja, interesovanja. I vašeg interesovanja, da. Dobro, hvala što... Ja bih rekao jednu stvar, pošto je mi ćemo večeras vašim najbržim gledalcima podeliti tri, besplatno naravno, ko se najpre javi, tri kompakt diska Vreme brutalnih dobronamernika i tri knjige Vreme brutalnih dobronamernika, ali pošto se taj muzički CD više ne može pronaći, ovo su poslednji primjerci, jedini način da vaši gledalci dođu do besplatnog primjerka kompakt diska jeste da odu na moj zvanični sajt molitvatetoviranogsrca.com i da ga skinu, downloaduju, kako se već kaže, to savremenim rečnikom, na svoj kompjuter i u MP3 formatu sa kompletnom PDF knjižicom i pres materijalom uživaju i tim pesmama. Ili da sada brzo pozovu brojeve telefona naše redakcije koje već znaju. Ja sam to također htjela da kažem za kraj našeg razgovora, ostalo mi je samo da vam se zahvalim na današnjem gostovanju. Ja se vama zahvaljujem na pozivu i na vremenu koje ste posvetili ovoj kulturi kojom se svi bavimo.